her butt. Oh my gosh. Look at her butt. Bikina. Pravo sa pogrešnim dalekosti. I negdje na dnu flaše. Ćao sve, dobrodošli nazad na naš kanal, ovo je Zija, ovo je Napred na naš kanal. Šalim se. Ćao svima, dobrodošli na naš novi video. Današnji video su challenge ili izazovi, jer naš kanal se sastoji iz challenge-a ili ti izazova. I to je najzanimljivije na našem kanalu. I možemo da krenemo. Da, inače, ovo je video. Mi imamo izazove na mobilnim uređajima, dakle na mobilnim telefonima, ja imam na Bobstaru, Ned ima na iPhone 6, 7, 8, nemam pojma koji je broj, ali nije ni bitno koji je broj trenutno. Znači, pročitamo izazov naglas, naravimo kamen makaz list, koji izgubi, on radi taj izazov. Za sljedeći deo ovog videa lajkujte ga i da, vidimo se u nastavku videa. Aj boj. Pite Hoću i ja da pijem vodu, izveš ovdje, meni to tako zanimljivo. Kamen makaze list. Ti piješ brate, ajde, so much gadno, ali ono. Shit, brate, ono. Čekaj, vidim kako se napunilo, da vidim, brat. Pa šta je to, bre, celu čašu sipaj. Ne. Sipaj celu čašu. Može. Može si, ali tu ima jako malo, moraš više, znači više. Sipaj još, sipaj još, sipaj još. Jo bože, ja malo prepiši, zaboravim pusti vodu. Aj, lepo ovo. Šta? Ti si normalna voda i ono, i dave. Pojedi kašiku Nutelle, a gore sos stavi. Nemam Imaš Nutelle, imamo imaš Nutelle. Eurokrem. Imam. Može. Kamen, makaze, list. A, ja, Nutella. Ja to ne volim! Hajde, ne radim. Ovo je kakao inače, pošto nismo imali krem. Hajde. A, sveti Andrija, pogledaj me. Andrija, sveti Andrija. Moramo cijelo, ne? Da. Bar stavi usta. Come on, bitch. Kako je? Really? Samo so osjetim. Vrelo! Poliži pod. Idemo sljedeći, poliži pod. I zid. Pod. Ne, I zid. Pod. Ne možeš te pita poliš. Piše pod, ovaj pod. Dobra. Piše pod. Kamen, makaze, list. Kamen, makaze, list. Kamen, makaze, list. Sad ćemo da ližemo pod. Ajde da Koliko moram? Jednu ovu, a? Što više, šta? Jednu ovu. Da. Ili ipak ovu ovdje, ovu ovdje ću. Ne, onu tamo ne. Brate, vi kolika je? Pa to i jeste fora. Bože, pomozi mi, zašto ja ovo radim u svom životu? Ajde, brate. Znaš kako, i pošto ja u ovoj sobi neće biti mjesec i po dana, onda da ostane moj trag. Šta? Čuj! Nemoj daleko si. Pljak! Sad daleko si, brate. Lizni dasku od WC školjke. Ne seri. Tu sedi tvoja porodica! Aj, nećemo to. Ajde, hoćemo. Ne, brate, previše mi gledam, brate, aj ti lišu, brate, ako hoćeš Dobro, idemo. Makaze list. Makaze list. Makaze list. Ne, ja ovo ne želim da uradim. Ne, ja ovo neću uraditi, nema te. Moraš. A ovako ću polizati, samo ću dotaknem jezikom. Šta ću da uradiš? Ne, nema. Sad još gore. Znači... Ovo je važna maramica, Ne znam, Anastasija liži. samo dobiš da ne budem oko praćem. Liži, rekao sam. Liži. Čekaj. Na kom delu ćeš polizati, ja znam da... Izvadi jezik, nemoj tako bre. Lizni to. Anastasija, skloni ruku, ne vidi se ništa. Ajde više malo, brate. Ne, to nije bilo ništa. Ne može. Izazov odbijen. Nećeš dobiti kaznu. Ajde, vraći se. Neću dobiti kaznu, već sam je dobila.
nešto biti... Dobro, ovoliko. iznenađenje. Ajde. Može. Može. A moraš odatle da poližeš. Je. Sad samo da perem od jezika. Stavili su nam izazov, izađe na prostor ili terasu, isprskajte neku prozor. Ali naša je malo pusta ulica, tako da daleko si. Pojeti malo Karmina. Kamen, makaze, list. Kamen, makaze, list. Bitches! Pa ja moram tebi... Joj, nemam karmin. Spakovan mi. I u stvari imam ovdje neki drugi. Jedem Karmin. Znate pa, ja sam spakovala sve svoje normalne karmine, tako da ne mora da uzima ovaj karmin. Come on, bitch. Poliš. Ne, da pojedeš. Si normalno. Aj, pročitaj ponovo izazov. Spremno povraćam. Čekaj malo da ti ubližim usta. Previše ligao. Daj, brate, kao neki hendikep. Kakav je ukus? Čekaj, ne. Htjela sam da ti snimim. Čekaj. Gdje se fokusira? Ne, na de... Ostavljam te zadnji put. Hodaju štiklama. Kamen, makaze, list. Aha, bitch! Dobro, ajde. Koji broj nosiš? 72. Shit, brate, ja nosim 39, imam štih. Prešne noge. Jesu? Ne vidim, brate. Da! Really? Ajde. Brate, ja ti crne noga, dole su opet ti bele. Znači ovo je bukvalno najbolje što mogu, ne mogu dalje. Oh my gosh, look at her butt. Oh my gosh, look at her butt. Oh my gosh, look at her butt. Look at. Glumi nekog youtubera i Zija mora da pogodi ko je to. Kamen, makaze, list. Brate, neću više! Ja glumim youtubera, znači ovako. Sad ćemo pokažemo. Znači... Ne znam koga ćeš već znam, ono već osjećam u duši da već to. Probajte izdržati 1 minut bez zraka. Kamen, makaze, list. Kamen, makaze, list. Minut bez zraka, krećemo. 3, 4, sad. Bravo! Izdržala, nisi ni 10 sekundi izdržala, Da, ukoliko želite drugi deo izazova, obavezno lajkujte video. Ako dođemo do 20.000 lajkova snimamo... Da, doći ću. 15. Može. 15.000 lajkova snimamo drugi deo.